pokušati napavati. Kako gladujemo? Šta jede ova naša vojska? Gle, o svinje ne jedu, gle. Čuje se samo i svinje. Ima svinja i kod nas. Svakakve vrste. Tudi od vojske. Vidi. Je zase dobro, je strašna, dok je vide svi. Čini mi se nešto žuto ima među onih smreka. Dođi da pogledaš pogledaj. Pazi, malo je čuki što ima desna smrekova. Na visoka. Svaka ima smrekova. Ima je budale. Ona desna, ona niža. Totalno sam izgubio na tanču. Pa idi možda 15 metara od vrha u sredinu. U niži gledaj. Kolika će biti glava na ekranu? Malo. To bi Vuja rekao. Svidio? Ko zna što je ono, Andrzej? Daj ti me cigare. Za polaznika Mirnja.